party now. Time to show the whole world what we're all about. Be the girls with a passion for passion. Čavanjima, klubovima. Stop! Da bi se bolje razumele. Ja ovde iznosim ideje. Tvoj fazon je moj časopis. Ti radiš za mene, a tvoja titula je Niko. Žao mi je, nisam mislila da... O, moji dragi studenti, dve slatke devojke. Kratke vesti. Ovaj dan neće biti dobar. A, roze, moja omiljena boja. Evo tvog prvog zadatka. A ovo bih htela da vi, devojke, uradite. Sada na posao. Royal i ja moramo u kupovinu. Tražimo cipele. Zurnemo i mali slatki šećer. O, Bože! Ha? Hajdemo svi unutra gde nema vetra! Wow! Ovaj vetar je baš ja! Moj miš kalenda! Požuri unutra, Mini, pre nego što i tebe oduva. Tu je bila voda, uvek je tu bila voda. Uvek smo imali vodu, uvek. I puno blata. Uvema, molim te, krdo nas neće čekati. Moramo da nastavimo. Ponašaš se kao dete. A ti si zver! To si ti! Merita! Nikada neću da budem kao ti! Ne, prekini! Preću da crkne nego da budem kao ti! Merita, ti si princeza i očekujem da se tako i ponašaš! Ana? Znam, znam. Nik si je u pravu. To je drugi ili stoti put kako to radim. Da? Međutim, sada sam baš preterala u tome. Može biti? Čula sam te. Prikao bebi jastrebu i nije najbolja ideja. Lana, poznajem te. Uvek te vodi tvoje dobro srce, što je divno, ali... Ali moram ponekad da uključim i razum. Nix, ne treba da žurimo dok ne saznamo više. Vidi prvo da li možeš da pronađeš to biće. Da, vilinska kraljice. Samo ne želim da nevine životinje stradaju. A ja ne želim da stradaju nevine vile. Ja ovdje nisam neprijatelj. Obe ste veoma savjesne i talentovane vile. Ja vam verujem. Uradit ćete samo najbolje za dolinu vila.